Trebaju so na strane monitora, bez dozvole na sajt nećeš ući skoro. Njihovi agenti svuda da nas uhvate, al sloboda živi u šifrovanoj mreži. Njihova briga je samo za zabrane. Vidim kroz laži u neonskoj sjajnoj tame. Oni prate, al ne vide suštinu. Ja sam cypherpunk, ne mogu me da vrate natrag.